Ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas igram opet obi. Izvinite što nisam bio aktivan, ali škola problem, bio sam čak i baš bolestan. No dobro, pokušat ću da ovaj put bakar budem što aktivniji, ali bio sam baš bolestan. Igrat ću first person, tako da izvinite zbog što nisam zapravo bio aktivan. Dobro. Ljudi, da vas pitam, da li možemo da stignemo do tih 500 subova? Vidim da ako čujete možda neku muziku pozadini. Znam da... Tako je uključeno. Ne znam kako da isključim, ali dobro, meni ne smeta. Iskreno. Šta? Aha. Treba da rađem ključ. Gde je ključ? Možda je negdje. Šta radim ja uopšte? Bože dragi. Ljudi, ne pitajte me, potrošio sam vremena u glupost. Eto, šta znači kad ne čitam? Ja ću kakat, bolje mi je, brži sam. Baš bez vese. Evo, da ovo sam upravo. Čemo za checkpoint? Ja sam onda. Neće da bi uzme checkpoint. Sad kad umrem, vratit ću se tamo gde sam i bio. Prvo ću opet uzmem. Uzmi se. Neću. Dobro. Pokušat ću da ne umrem. Evo ga. Da, sad tek hoće. Odlično. Požde rohme. Zube. Šta je on? Brat ima kugle na jeziku. Ništa ljudi. Koči, sačekaj samo tren. Ništa ljudi, izvinite malo zbog, to se izvinite što sam bio video zaustavio. Ne. Malo ne baš dobro, ne baš dobro. Malo pregadno. Mislim, gdje god vas u nekim objeva pojede, ovo se desi na kraju, ili tako? I zašto sam... Gadan prizor. Okej, vidi kako je ružan. Bože, dragi su sapun. Pogledat ću ja na ovaj način. Di si, ili jesi, a? Šta ti kažeš? Plava? Jel si ti? Nisi. Zelena, jel si ti? Nije nijedno. Sad da se ja sjećam kako se ovo radi. Jedan za ovako, ali samo što meni sad neće. A ne, ja sam pogrešio. A nema. Zapravo dobro. Nije. Zeleno je. Sad sam siguran. Dobro, hvala.
Zelena, sad sam siguran. Crvena. To. Dobro. What? Boing, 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 boing. Sad će mi na level 20. Da, level 20. Evo ga, idemo u vaš mašinu. Nije. Dobro. Odlično. Ne želim ja. Molim! Ajmo sad još jednom da propadnemo. Šta je ovo, ljudi? Ljudi? Oh. Hvala Bogu. Sada ću put, ću probati da nikad više ne umem. To je na ovom delu. Okej. Okay. Idemo odmah. Ne, teško se ne izbrno, niz ovako. Ljudi, ako igrate vi Roblox, napišite mi to u komentare. Dobra. Evo, ovako, 27, već 30 levela ću sad, Sunđer Bob, Spužba Bob, što bi Hrvati rekli. Dobro, možda govori neki drugi, možda, ne sam, možda ga ne govore samo Hrvati, možda i Srbi. Možda neki. Ali ja govorim, Sunđer Bob. Čekaj, ne moram. O da, oči ljudi, uspjet ću. Kako da ne, baš će uspjet na ovo da se popravim. Dobro, probat ćemo makar nešto malo. To je da, da uspijem. O, uspio sam. Koga je lažno? Jej. Jej, sad ako umrem, mogu komentno da napravim sebi grob. O, idemo bre. Idemo unutra, nije um. Opet sam u vešu. Predivno. Otvori se sezane. Sezane! Pa da trebam. Ako neće ovo sezan da se otvori. Ljudi. Ako zna da je treba. Side. Da možda nisam ošao u pogrešan put. A! Ljudi. Izgleda da imam problem. Zaglavljeni smo. Jel' li negdje ima? Ne, što se penjim na pačke. E, eto ga probavim, zaglavljeni smo. To je predivno. I šta ja sad ljudi radim? Nešto ljudi, javim se kad nađem rješenje. Ljudi, stao sam na neko dugme i otvorilo se. Jedva sam ga našao, znači. Ja ne znam tačno koliko minuta sam ga tražio. Aha. Ja ne, ovdje nema zaustavljanja, jarane. Ovaj kafon, ogromno te bilo bio. A, unazad ima da se zaustaje, ali treba da se skakuće. Šta? Oh. Ti kako si ružan, bož dragi. A, dobro, idemo ljudi. 30. level, napokon. Idemo. Njijom. Jej, napokon. To smo na zgradama.
Ko si ti? Šta to je bilo? Nemam pojma, ja sam. Daj, pet! Ajmo se požva bobu. Vidim ti. Glo. O, bože, dragi. Moj kafano. U, evo ga. Jupi. Evo ga. Šta? Idemo još na baušte. Može. Što ne skačem, ljudi, pusti me na miru. I ono, ne pa. Spljošćen me. Palačinka, meni si treba zvat batu. Da znaš, postati palačinka. Ajmo, skači! Uj. Ah, sljedeći put treba napaziti sa kamerom. Lako, sad letiš, i opet letiš, i opet, skači, što, molim, mislim da je bilo ovo na mapi, no tako ne. Sad ovo to. Vidimo se. Sad. Napenjamo se. I hate work. Mazim posao, gledajte se, gledajte se drvo. Što je upaljaš? I believe. Ti, smrljivac jedan. Kako treći? Šta? Kako? Šta? Ma. Ljudak, samo ovo desilo. Makar jednom se svakom koji igra Roblox desilo. Idemo bre. Sad samo ne smijem da padnem. Ajmo da veram. Šta se sad desilo? Da, opet padam. Taman mi je tako lepo išlo. Više neću nikako suzirati, ne govoriti ono. Šta? O, bože, dragi, kak sam ja. Majmun. Ja sam majmun, to je nešto drugo od majmuna, nešto malo veće. Malo previše veće, malo jako veće. To je baš veće. Šta ja izmišljam? Gdje sam ja opet pao na isto mjesto. Aaaa! Gledao. Aaaa, ljudi, javit ćemo se kad pređem ovo. Ako budem uspio. O, evo ga, ljudi. Uspjeli smo. Sad preskači. Sad sam se okreću. Šta si ti? Šta mi zašao? Ah.
Treba volja Townsend, jel da? Da, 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 da. Nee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 e
Ovo je najgori deo tamo. Nikad se tamo neću vratiti. Ali apsolutno nikad. Uff, još više. Novi zlop. O, idemo napokon. Dobro ljudi, to je to što se tiče ovog videa, a ja idem malo još da se lupiram. Ćao!